U ovom videu ispričat ću vam nešto o životu Svete Petke Paraskeve od trenutka kada se rodila. Priča je jako interesantna, pa poslušajte. Pre 1000 godina živeo je bračni par koji je bio jako poštovan. Bili su jako lepi, jako religiozni i dobri ljudi koji su bukvalno imali sve. Sve osim onog najbitnijeg. Nisu mogli da dobiju decu. Ti ljudi nikada nisu gubili nadu niti veru i stalno su se molili Bogu, sve dok se jednog dana nije dogodilo čudo i dok im Bog nije uslišio molitve. Dobili su prvo dete, prelepog sina. Kada je njihov sin napunio 10 godina, a bračni par već ostario, bili su već dosta stari, dogodilo se još veće čudo. Dobili su drugo dete, ovoga puta devojčicu. Njoj su dali ime Paraskeva. Paraskeva je bila jako inteligentna devojčica, stalno je postavljala jako pametna pitanja svojim roditeljima o veri, o životu, o običnim stvarima. Međutim, jedno veče, dok je još bila mala devojčica, svuda oko nje je bio mrak. Mama, upali sveće, govorila je Sveta Petka Paraskeva. Ali sveće su upaljene, zašto mi to govoriš? Odgovorila joj je majka. Paraskeva je pratila majčin glas, a zatim je počela da plače govoreći: Mama, ja ništa više ne vidim. Njen otac je zvao najbolje doktore iz Konstantinopolja, ali nijedan nije uspeo da joj pomogne i povrati vid. Mala devojčica Paraskeva više nije mogla da vidi, izgubila je vid. Njen brat, koju je mnogo voleo, svo vreme je bio uz nju i stalno je pričao priče o devojčicama koje su ceo svoj život posvetile hrišćanskoj veri. Paraskevi su se te priče toliko dopale da je i ona poželjela da bude baš kao te devojčice i govorila je stalno svom bratu: ako Bog da i ako ikada povratim svoj vid, i ja hoću svoj život da predam Bogu, baš kao te devojčice iz tvojih priča. Stalno je to govorila svom bratu. Paraskeva i njeni roditelji nikada nisu gubili niti nadu, niti veru i stalno su se molili za Paraskevino izlečenje, išli su na sveta mesta i u crkve i konstantno su se molili ispred ikone Svete Majke Bogorodice za Paraskevino ozdravljenje. I, gle čuda, jednoga jutra Paraskeva se probudila i ugledala svetlost. Ugledala je svetlost dana. Ponovo je progledala, Bogu hvala. Međutim, ubrzo posle njenog ozdravljenja, njen brat je otišao u Konstantinopolj i tamo se zamonašio. Sveta Petka Paraskeva je ostala sa svojim roditeljima. Godine su prolazile, a njene drugarice su počele da misle o udaji. Međutim, Sveta Petka nije uopšte mislila o udaji, već je mislila samo o devojčicama iz priča njenog brata koje su ceo svoj život posvetile Bogu i hrišćanskoj veri i ona je poželela i dalje želela da bude upravo to, da ceo svoj život posveti Bogu i hrišćanskoj veri. U međuvremenu Paraskevi se upokojio otac, a kada je imala 19 godina, upokojila joj se i majka. Paraskeva je u tom trenutku prodala sve što je posjedovala i sve pare do poslednjeg dinara podelila je siromašnima. Zatim je otišla u Konstantinopolj i tamo je provela 5 godina gde je pomagala siromašne
i bolesne. Jednog trenutka je sa hodočasnicima koji su obilazili sveta mesta, mesta gde je Isus činio čuda, od Betlehema do Jordana, obilazili su hodočasnici sva ta mesta, ona im se pridružila i interesantno je to da je ona jedina išla pešice. Put je bio jako dug i hodočasnici su obično bili ili u karavanima, neko je bilo na kamili, neko na magarcu, a jedino Sveta Petka je ceo put išla pešice, jel tako? Sve dok nisu došli do Jordana, do reke Jordan, gde se inače Isus Hrist krstio. I Paraskeva je znala da je sa druge strane reke, pustinja, gde je živelo par podvižnika. Kada su hodočasnici krenuli nazad u Konstantinopolj kući, Sveta Petka je odlučila da se ne vrati sa njima, već da ode u pustinji i tamo ostane kao podvižnica. To je i uradila. U pustinji je provela 40 godina, da, dobro ste čuli, 40 godina, gde se neprestano molila u jednoj maloj pećini. 40 godina se Sveta Petka molila u pustinji u maloj pećini, a šta se dalje dešavalo u njenom životu, čućete u nekom sledećem videu. Sveta Petko, moli Boga za nas, velika svetiteljko i zaštitnice. Setite se da u svojim molitvama zamolite Svetu Petku da se moli za vas. Njene molitve su jake i mile Gospodu. Pozdravlja vas Dejan Stanković Kralj. Hvala na pažnji. Do sledećeg videa. S Bogom.